Отужвам! Идемо! Идемо, бри! Какъв ин, бри! Пре почетка клипа, бачите лайк и сабскрайб. Хвала! И велики поздрав свима люди, добродошли на ovaj клип. За данас за вас невероватен гейм. Значи, люди мои, овај гейм је предобар, верујте ми, од почетка до краја. Возимо аутић, джиримо се и убивамо люди. Значи, не може да верујете. Колко винова смо имали на крају? Da li smo, koliko vinova? Kilova? Da li smo vinali? Pojma ne. Pogledajte ceo klip do kraja, pre početka klipa, bacite like, bacite subscribe, zapratite Instagram u opisu, a mi idemo u klip. Bam! Ali, kasnije kad budu customi. O, našli smo hunting rifle, smo naši ljudi moji. Jel znate šta to znači? Da li znate šta znači hunting rifle? Da li znate šta znači ovaj hunting rifle? Charge. Ju, gledaj to. Gled to inventory, ljudi moji, gled to inventar. Šta sam bacio? Aha, to sam bacio, to mi ne treba baš. Šta radi pošten svet? Ne mogu da ga budem još jedan metak. Uh, jedo sam gubo. O, skinu mu shield. Kakvi su ovo ludaci? Aha. Da neko koristi tehniku senke klona. Namoj da prčeš da ga nisam pogodio. Molim, puko auto! Koji damage? Braći, ovo samo meni smješno, braći. Al ga miksa neko, ljudi moji. Neki DJ ASFM time. Bej! Nemo da me zakucavaš!
Prvo da menjam stanicu. A ne, pa idemo u radio on, brate, moram nešto da slušam. Ej. Bio sam lika. Ne, da me zajebaš. Vraću, bio sam ga. Molim! Mo! Lik me na skupu! Ja ne verujem bukvalno, lik me na skupu, vraća. Ja, ne mogu da verujem. Lik me nos kupu, braću. Nije ni hteo to da uradim. Aha. Idemo, idemo u pick up. Bam, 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 bam. Digi, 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 ding. Aga, diga, dinga, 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 dinga. Bam, bram, bram. Bam, bram. Bam, go dig ding, go dig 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 dig. Onda malo vamo, bam. Nema goriva. Nema goriva, Aquaman. Aquaman, ja nema goriva. A nemoj me, Aquaman. A nema goriva. Gdje je bre Aquaman? Evo ga, Aquaman. Boli mi sam dogalo. Oooo, ame jasno, Aquaman. Ne damo mi tebe, Aquaman, brat, boj. Uuu, hito sam ga! Ne zeri! Bam, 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 bam. Damn, vidi goj bata, ninja, Spider-Man, Spider-Man ninja. Wow. Molim, šta vi pokušali da uradite? To lepo što radiš, brate. Ja lepo to što radiš. A, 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 alo, druže, druže, alo, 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 levi klik, pohvario se, brate. Uzmi ovaj čark miš da se nikad ne pokvari. Uje, ovaj lik nije normalan, ovaj lik nije normalan, ljudi moji, verujete mi meni. Woohoo!
U, imam da pijem zonu, to je to. Da li će biti 15 kilova da vidimo Big Shield? Može, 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 može. Ovi su neki zeznuti igrači. Sad ćemo mi da damo sve od tebe, druži babane. Ajmo, braćo! Zona ide, ide zona. A mi na high ground, du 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 du. On ima neki snajper! Koga ne pogađam, gdje on? Jušo mi bata u boks. Ovaj lik je nenormalno, ovaj lik će mu ubije, ljudi moji. Nemoj! Ovaj sad uzu Big Shield dole. Big, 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 nema biga sad ljudi moji, kasno. Oduzom! Idemo! Idemo bre! Kakav in bre! Joj, kakav in, bože! Šta je ovo?